Danas i sutra u Narodnoj skupštini Srbije prisustvujemo zlostavljanju ministra prosvete. U ova dva dana narodni poslanici trebalo bi da sa tim istim ministrom prosvete vode konstruktivnu raspravu o amandmanima na prosvetne zakone sa jednim i zajedničkim ciljem. Da ti zakoni na kraju budu što bolji. Amandmani služe da se poprave predložena rešenja. Umesto toga, poslanici Srpske napredne stranke organizovali su se u svojevrsnu recitatorsku sekciju koja uopšte ne raspravlja o amandmanima, nego vreme koje je predviđeno za tu raspravu koristi za audiciju, jer recitacijama i monolozima pokušavaju da se dodvore velikom vođi. Onaj ko pobedi na toj audiciji verovatno će dobiti neku duplu funkciju u nekom upravnom odboru, pa će uz poslaničku platu imati i nekakav džeparac. A gubitnici ove audicije jesu građani Srbije, jer umesto popravljanja zakona imamo recitacije i monologe o velikom vođi Aleksandru Vučiću. Poslanička grupa Dosta je bilo ne učestvuje u ovoj farsi, kao što to nismo uradili ni na prethodna dva zasedanja. Apelujemo na poslanike Srpske napredne stranke da stave interes građana ispred ličnog i partijskog interesa i da u ovoj skupštini počne konačno se raspravlja o onome što građane muči, a ne o tome ko više voli velikog vođu. Da li ima nekih pitanja? Ponovit ću pitanje da bi se u live streamu čulo. Znači, pitanje se odnosi na kodeks ponašanja poslanika koji još uvek nije donet. Kao što znate, ja sam prvi put poslanik u ovom sazivu, ali sam član administrativnog odbora na kome unazad nekoliko saziva već pokušava da se donese taj etički kodeks. Koliko znam, bilo je i plaćenih izleta u Aranđelovac da bi se o tome razgovaralo. Nekakav tekst je spreman još ne znam koliko saziva unazad. Otkad je ovaj saziv za ove dve godine, opet smo napravili nekakvu komisiju za taj etički kodeks. To je bilo još prošle godine i od tad ništa. Ubeđenja sam da se priča o tom kodeksu s vremena na vreme potegne čisto da bi se u javnosti stvorila slika da se nešto tu na tom kodekstu kao radi. A u stvari se čini sve da se on apsolutno nikad ne donese. Kao što se čini sve da se poslovnik koji imamo krši uzduž i popreko i opravdava nekakvim praksama prethodne vladajuće većine.